Čuvaj sredinu, Aki, čuvaj sredinu, Aki. Tako, pa nemo šta. Roma da je vaka. Ima još jedan, isto Bravo, Dačo. Dobro, Dačo, dobro. Ajmo, igramo, ajde. Ajde mali, kreni se mali. Šetaju, znači. Laža, pesak i lagan. Mogu, pred mogu. Ajmo, plavi! Bravo, bravo, Dačo. Bravo, ajmo igram. Fičko! Offside, alo bre, Aj gledaj offside, bre. 6 metara je offside. Na pola, nema offside na pola. Prošao je pola. Ali nije mnogo važno. Moram gledati zbog njih. Nije bio offside, nema offside. Ja ću ti sad neću. Do igrača. Ajde Miki, ajde Toskić. Gledaj igrač. To, ajde. Evo ga! Evo ga! Izađi, Aki. Ja, sve je to dobro, sad ću dobro. Ajmo, Markule. Radi, trči, nema ostaje. A, kad je ono, da. Ajde, to smo uzdigli loptu, da je neće. Uzdigli loptu, da je šta se Ajde, to smo, ajde. Napred, Dačo, napred. Evo ga Aleksa. Kurni mu je. To, bravo, Dačo. Bravo, Dačo. Kreći se malo, ajde. Dobro, Nikova. Sredinu pazi, Aki. Ajmo, to se truk, to se. Bravo. Bravo! Nije odbojke, Aleksa. Linija na groblja. Jesu nam kosti, nemoj bati da daći. Dobro, jedni su drugari, dobro su nam kosti, ali ne možeš bati da dati svaku. Treća trojica. Šta se desiti? Šta se desiti? A da uđu unutra. Može, jel to? Gol! Ko je? Dobro je Gošo, nema veze, golmane. Dajte mu podršku, nema veze. Bravo, Gošo. Dobro je Gošo. Nema veze, okrize se, šta? Šta pa jebote i nema veze. Dete, živote, nije krivo. Dobre golmane. Svetskim golmanima da priđu.
Nema veze. Aki! Tu, ajde. Sad Juri! Tu, ajde Miki! Ne, prejako. Dobro, ajmo. Nema tu ševanja, brate. Ajmo pravi. Ništa, gore. Nemoj tu si igraš ništa. Dobro, ajde. Igra, ajde. Imate ih. Majte se gombe. Ajde, tu, aj sad. Ajmo plavi! Dobre, Aki, ajde. On je bolji za odbranu. Ajmo sam igrača, sam, gledajte igrača. Tu, aj sad. Aj sad. Još. Pazi, pazi. Ajmo sad, plavi, stisni to bre! Tu, aj sad. Dragane. Ajde. Nemoj, Dragane, možeš, sine, možeš. Možeš! Bravo, Aleksandar. Pa ne možeš tako. Nije bio faul, samo je pao dolje. Druga. Svirao je... Bravo. Što to je sad? Kako dobro igraju ovako. Sami to. Bravo, Zube. Ne. Vi. Ajmo plavi napred, go! Bravo, Aleksandar. Bravo za zatvaranje, nema veze. Pazi, Marko. Igrača Mare tu. Ovdje veći za 3 glave od tebe. Probaj. Marko. Ajde, Evo Toski! ti. Još! Ajde. Dobre, bravo. Neko. Priđu, lepo po loptu. Ovo je lepo. Tu. Bravo. Pas, svaka čast. Budi se, brate, više. Može, Mare, može tvoje. Odmah daj. Vrati se, Marko, tako. Drži pas, ne, njemu, jevo. Kako može? Uđimo jedan napred. Bravo. Evo go. Dobro je, bravo, idemo, ajde. Dobro je bilo i dječki, bilo sve. Dobro, lepo. Eto, Aleksa može izvući. U brzinu ima raketu od utakmice. Trči samo napred. Ne, znam. Više probija, bolje probija. Pazi, Mare. Ajde. Ajmo, Zube, izvuri ga. Sad je bilo za šut. Bravo, ajmo sada, gledaj ga.
Dobra. Dobre, bravo, bravo, nema veze. Bravo, Aleksa. Dobre, ajmo, idemo. Moj Dragane, moj Dragane. Ćao, čao. Kao da nema dece. Odmah, čoveč. Prime brzo gledaj. Ja sam isto... Ala bre! Ej, korner, majstore! Kako korner? Kaži penal bolje, brate. Ajmo pravi. Korner. Nema nova. Čekaj. A ti sviraj sljedeći put korner. Šta je se sudario sam, no? To je neko glava.